Ceo život sam u treningu, nasrušio bi prepreku, nagušio bi nevolju, naduši moju veliku. Pa sam se cimao u najgorem vremenu, hodao po trnju, ne po crvenom tepihu. I kad nije bio blista, život imalo je smisla, krivo nije bilo nikad zbog odricanja trista. I kao pit grizo, suočen sa krizom, zbog da 80 na 150 izno. Nisam osjetio poraz, neki kažu da je gore, neki kažu da je borba samo predigra za propast. Kad je teško kažu dosta, u stvari to je klopka, ali imam serum protiv toga. Formula je volja, sunce koje prži, ko da kaže da izdrži. Vetar muzika za uši, ritam kiša koja pljušti. Po beogradskom asfaltu gde legende nastaju, dok cvetaju ko tikve dok u najbolje ne stasaju. Kroz pukotine nikle u svakom gradskom naselju, do zvezda su se digle, ali pamte sve odakle su. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Mi smo ta ekipa što se kapira u pokretu, ratija po kodeks, matira u potezu. Mi smo ta ekipa sa znanjem u posedu, dogovor u pogledu, dovoljan za okup. Kad nas emocije nose i kad brige nas lome, to je poenta ekipe, svi nas znaju po tome. Svi da pamte šampione, koje pale milione, koji ostavljaju srce dok u borbi ne izgore. Jer tako smo mi odrasli, baš pitani spartanski. Detinstvo nismo imali da postali bi najbolji, da ostali bi besmrtni, mi smo se povezali. Sebe smo se odrekli, tako smo se spremali. Ajmo ruke sada gore, jer je narod ovaj stvoren. Sada zore bodri one što za moje boje gore, gore. Jer mi smo došli dovde, da ostvarimo snove, da zapalimo more, sve vas dignemo na noge. Naša misa, ideja, nek sad sija kao baklja, svi zajedno sa nama, jer odavde nema nazad. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. BG 011. Nemam reči. Jeste srećni bili? Jeste, stvarno. Nemam. Šta ste još gledali? Sve. Od kraja do kraja. Hoćete doći večeras na doček? Da. Šta je na vas najjači utisak ostavilo? Pa mogu vam reći ova mala, ova iz Pančeva, zbilja. Pa ja mislim da nije postao čovjek ko se nadao takvom nečem. Jeste se naježili kad ste čuli himnu? Apsolutno, apsolutno. Svaka čestitka i sve najlepše.